Danas razgovaramo sa Petrom Zorkićem, Petar Z ili Petar Z? Petar Z. Ili Petarz. Petarz, da. Zdravo, Petro, dobrodošao. Zdravo, hvala. Objavio si album, svoj debitanski album pre nekoliko meseci, Riddle 4, pa da krenemo od te čudne konstrukcije za naziv albuma. Šta je tu sve iskombinovano i šta je tu, gde je zagonetka, a gde je rešenje? Gde je zapelo? Da. Riddle 4 je reč koju sam smislio zato što, mislim, nije neka naročita izmišljotina, ali pošto u tekstovima svojim imam puno zagonetki i metafora, i onda sam napravio tu kao varijantu od metafore sam uzao for, a riddle na engleskom znači zagonetka, pa je ispalo zagonetafora, ako bismo preveli na srpski. Vidiš, to imamo jednu novu konstrukciju. Na primjer, da. Reci nam nešto o sebi i svom dosadašnjem muzičarskom radu. Šta je sve prethodilo snimanju i nastajanju autorskih pesama koje su pojavile na tvom debi albumu? Najpre bih rekao da sam počeo da sviram u prvom autorskom bendu još neka druga godina gimnazije, sa divnim nekim drugarima i profesorom koji nas je okupio. Onda smo tu snimili album, tu sam čak prvu pesmu uradio. I onda sam skontao da se tu svašta nešto dešava, vrzma mi se po glavi, da počeo sam da kapiram muziku na drugi način, počeo sam da slušam puno različitih žanrova. I nakon tog izdavanja tog prvog albuma, 2006. čini mi se, sam počeo sve više i više da sviram i da nastupam. Sjeli smo tad na Beer Festu i svašta nešto, putovali smo okolo. I onda sam odlučio posle nekoliko godina da je vreme da prosto izdam svoj album, jer sam smatrao da su pesme neke moje sazrele. I sad sam prosto uhvatio taj zamah kreativni koji ne bih voleo da prestane, zato što stalno nešto radim. Mislim, sarađujem i sa drugim kolegama i njima radim, ali pre svega sebi, dakle, već imam materijala za naredne albume i singlove, tako da neprestano pravim novu muziku. Dobro, te je publika, prvenstveno ona klubska, poznaje iz raznih postavki i tih saradnji. Možda te najšire publika upoznala upravo na otvaranju prošlogodišnjeg Exita, gde si zajedno sa Markom Lewisom komponovao i uradio pesmu koja je prva himna tog festivala ikada napravljena, pa ste i otvorili festival baš na Velikoj Bini. Verujem da je to takođe bio dobar kanal za sopstvenu promociju, da negde kao malo te šira publika upozna i da se susretne sa tvojim imenom. Nakon toga su usledili još neki festivali. Gde si sve svirao i sa kojim festivalima i sa kojom vrstom muzike se osjećaš najbliže? Da, Exit je nešto što je bilo jako zanimljivo i vrlo je, kako bih rekao, imponovalo tom nekom mom radu. To što sam sarađivao s drugarom Markom Lewisom, prijateljem, napravili smo tu himnu. Takođe smo radili za Beoviziju pesmu koja je dosta dobro prošla. To sam teo dosta za neko drugo pitanje, ali to su sve stvari, reference koje su veoma važne. Da, sarađivao sam sa mnogima, i sa Jelenom Petošević, i sa Banetom Lalićem iz MVP-a, sa raznim nekim, sa Danielom Kajmakovskim, takođe, sa raznim iz regiona, sa Božom Vrećom, sa mnogim umetnicima iz regiona, što kod nas. I upravo sam, družeći se sa njima i radeći sa njima, počeo da razumevam muziku na drugi način i da senzibilitet svoj brušim na neki način. Upravo to što si rekao, žanrovski nisam konkretno određen, iako ta fraza već zvuči poprilično izlizano, ali jeste tako. Ja sam odrastao na heavy metalu, na hard rocku. Danas slušam i džez, i latino, i funk, i soul, i mnogo toga. I imam kolekciju i ploče, i diskova veliku, i zaista volim najrazličitiju muziku da slušam. Idem često na koncerte, upijam nova znanja, što od prijatelja, što od svetski etabliranih muzičara koje pratim. I u svemu tome, apsolutno ne razmišljam da kopiram nekog ili da zvučim kao neko ili šta bi bilo bolje ili šta ja znam, nego imam neki svoj put koji sledim
u odnosu na svoje mogućnosti, jel? Tehničke, sviračke, kreativne, glasovne i tako dalje. Tako i zvuči album Riddle 4, kao jedan skup pesama i žanrova i svih uticaja kojima si bio izložen godinama unazad. Međutim, ima jednu konceptualnu nit koja se prvenstveno reflektuje kroz, pa čini mi se, aranžmane. Tome pridaješ popriličan značaj. Da, volim da pridajem značaj aranžmanima svakako, ali isto tako pridajem veliki značaj i rečima, odnosno kontekstu samih priča. I vrlo strpljivo i pažljivo volim da kombinujem tekstualni moment sa ovim muzičkim. Prosto mislim da je spoj ta dva, mislim, neko će reći, dobro, napraviš pesmu, napišeš tekst, melodiju, od početka do kraja i ćao. Može i tako, ali ja više volim da u aranžmanu taj kontekst prati neki, tekstualni kontekst prati smisao i ambijent melodije i da to se stapa u jednu lepu celinu koja ima smisla i koja ti budi neku emociju u glavi kad slušaš. Da li si tužan, da li si srećan, da li si ravnodušan ili nisi, ili si ovakav ili si onakav, to je muzika. Dakle, ona neki impuls ti stvori. I kako publika reaguje na taj impuls kada se susretneš sa njom? Imajući u vidu da još uvek nisi nekako, u tom smislu, poznat dovoljno, da još uvek gradiš svoje ime i svoj izraz, kakva su dosadašnje iskustva? Pa moram da priznam da su zaista fina iskustva, da je publika divno reagovala sve kad smo svirali u Pančevu, kad smo svirali na Jazz-troniku, imali smo još neke manje svirke i pre svega imamo odličan bend, odlične prijatelje i muzičare koji dodaju toj atmosferi određen šarm. Mi, kako bih rekao, mi na nastupima imamo i đuskanje, imamo i lagane balade, imamo tu, ja sviram i perkusije i gitaru, imamo tu dosta dopisivanja, glasove spajamo, drugar moj basista, Šekspir i Teja na vokalu, pravimo u proglasima razne momente drugačije, što u strofama, što refrenima, tako da je to onako spoj, ima nas 8 sve ukupno, odnosno 9, 8 na bini i moram da priznam da pre svega ja uživam, to mi je najbitnije, jer je to ono zbog čega sam sve ovo i radio. A rekao bih da i moje kolege vrlo uživaju koje sa mnom rade, a konačno, naravno, publika je ta koja će da da konačni sud. Do sad smo imali situaciju da su nam prilazili ljudi stvarno posle svakog nastupa, da nam traže diskove, da pričamo o muzici, da pitaju otkud ta pesma tako ili ovako, neka pesma podstakla na igru, neko se zaplakao i tako dalje, tako da su to sve stvari koje su indikatori da ima smisla ovo što radi. Apsolutno. Ova godina će biti u znaku nekih novih snimaka koje ćeš raditi, ali ćeš se poprilično pozabaviti i pesmama sa albumom koji je tek izašao i nekako ćeš njemu posvetiti pažnju, pa stoga naši posetioci mogu da očekuju i neke nove video sadržaje što se tiče Petra Zorkića, Petra Z i albuma Riddle 4. Hvala ti puno na razgovoru. Hvala tebi. Is it only me that believes in wonders?